Estelarej! Dobro się jeszcze w dodu my kite. Same Joyful 99T. Glad! Glad! Ja go od glad. I danas te sam kupio i Marksman. Ovi su lupi strelu. Uzeo sam klasu. Ok, danas igramo Dragons. U prošlim epizodi mini igra sam igrao Dragon Escape. E sad, koje razlike između Dragon Escape i Dragons? Dragon, si ti na nekom ostrovu ili na brodu ili tako nešto. Izbjegavaš zmajeve. Izbjegavaš zmajeve, da. What the? Jole, begaj, Jole. Jole, pomeraj. Never mind. Sam ga pogodio sve pa. Čekaj, znate, gdje trebam bežim? Beži da stigneš. I oni sruše uvek blokove kao ruše. Da, samo ruše. Oći ljubio. Gdje si, Jole? Popao sam se na planinu. Ne! Ne idem se na planinu. Nisi ovdje pao? Ne, nisam pao nego. A da! Uđe! Ne! Si izgubio? Jesam, oborim u vodu. Jesam živ, ja sam dobro u planini. Da, ako vas ubacu u vodu, vi odmah ginete. Ne! Me gledaš? Gledam te. Kakav sam lep! Ovo je gledam mnogo loše. Znaš što ja gađem? Čekaj, deđo. Gdje bežim, moram ostane modi. Ja tebe ne vidim. Ja sam na brugu. Evo si. Opa! Ne! Je li ima ispod mene slomljeno kao? Da, ima. Znači, te bežim odavde da ostanem ovdje. Ja bih rekao da beže, skoči ovdje. Vidi, gdje si? Ja te ne vidim. Dobro, možeš tu, ajde. Ne možeš da gađaš ove, samo zmajeve možeš. Pa da, to i pokušavam. To što nego da i pogodim. Jedan da što gađam ovako, pet. Šta radim to? Pazi, leđa! Ne! Dobre. Ne, nemam strele. Nemoj da gađaš, samo trči. Al, de, joj! Ispod tebe, pazi, nema ništa ispod tebe, nema ništa. Beži na drugu, okreni se, nemoj tu. Pa vi ti ima ovdje pod. Skoči dole. Ne, ako padnem dole, bar padnem ovdje. Pa dobro. E, pogodio sam konačno jednog zmaja. Znači ti blokiram ja ove što gađaš. To, pogodio sam njega. Ne možda ga... Pazi, leđa imaš zmajevi, za leđa. Ne! Pazi voda! Ja ti lepo rekao, paziš leđa. Živi igrači, kako ih imaš. Ako padneš u vod, mrtve se. Tako je. To se ukratko deša. A ne, ja... Ne! Crkajte sve! Ne! Kađole! Ne mogu se popnem! Nema se. Ne vidim, će ovaj dospio. Koji ćete... Ma, pođi. Buuu, vi kako polete. Ja. Vi što ima dom ovom ostrovu, jako z njih? Ne znam, može tamo idemo. Može? Ne može? Ne može s ovim. A, ne može. Uiiiiii, moj pada i ovaj liko se živi. Ko je povedo? Ovoj. Kako se? Čestitam ti! Čestitam. Davis 1-3. Čestitam. Ne, Davis. Džiđi! Ždi? I to džiđi! Ne moraš da izlazi, samo igrat će mi još jednu partiju. Nije teo da mi uzmem ovu klasu što sam teo. Da, uzmem polo Marksmana. Uvijek pa. Ja kličem ovo, najbolje su ti ovo i s Ender Pearlom. Ne s Ender Pearlom, sa bre... Kako se zove bre? Emeraldom. Kad ne baciš Emeralda, tu idu zmajevi. Oooo, to je ekstra, jevi ga. Mora bude švip, ali tako nešto. Stvarno? Da. Ili da platiš za to, ne mogu sad. Ja znam da ne mogu da kupim ovako. Si... A koliko imaš tih emeralda kao? Jedan sam. Jedan. A ne, oni ti se vraćaju. Jel ga brod. Sekira brod. Evo ga. Jole, begaj tu. Gde? Dolazim, Jole. Gde idem? Dolazim. Ja ću stojim ovdje, brate. Iza tebe se, samo stani ovdje. Neće niko da me pipa ovdje. Aj, ti ćemo da stojimo uz ovaj stup. Pa, ovi su. Pada snijeg. A, brate, koliko laga sam jedu. Nije laga nego. Ne! Fuck! Zgubi. Ne! Ćao, ljudi, lepo sam spoznao.
Ne! A kako si ti ostao živ? Znači da sam... Jedino mene, brate, tebe obore dole, mene izbace! Ne mogu da vremam! Sam, vamo! I'm alive! Ja sam skoro odgovorio se popeo. Kako se toliko lik popeo? Još jednu ćemo morat se odigramo dok ne pobedim. I baj, barem dok ne ostane živ. Baj, dok ne ostane živ. To ovo je top 5. Moram. Ne, ne, yes! Ti su uvijek izvučiš kakve, ti je srećnik. Dva i po srca, jedan dva i po srca. Odvojit ćemo. Ako mi još jedan napred. Minus izvuk. Ne, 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 yes! Detox. Daaaaj. Kako, gdje se broj živi? On vidi gdje se popao! Ovo je gore, brate, gdje je? Kako se popao toliko, mi kako zbava ide me kod njega. Ne bi se srgao, gdje kako zbava ide kod njega. Bam, bam, bam. Bum, znao se. A vidi gdje, au, kako zbava ide crkne. Crkne! Crkne! Ajde, bi izgubiti. Avo, brate, lagam. Evo ga, oborili ga. I ovaj, još jedan je gore. Pa ne, taj liš je gore. Pa ne, dva su bila. Ne, jedan je bio. Ne, dvojica, dvojica. A, dvojica, da. Ovo lik ima dosta neživije, mislim. Brate, ide ovaj, buuu. Kako su me oborili. Ne, to su ga zmajevi odbacili gore. Može, brate, nikog i sreće. Brate, moram ovu da dobijem, tako Đole. Sad, evo, treći već, sad, ako dobijem još jednu mapu, imam valjda 3 mape, tako? Pa, da, ima 3. 3 mape ima. Jedno kao leteće selo, drugo je na vodi, treće je brod. GG! Sad imam ovog coward-a. Ima Axmana. Ja ću ovog sa strelama, ne, ovog ću ovog. Ne, ovog ću sa strelama, nisam ga kupio. Znam, ovog ću. Sad imam 3606 gemova ti. Ne znam, čekaj. Piše ti desno. Gdje mi piše? Desno pa dole, vidiš kao onu tabelu. Games piše kao? Da, Games. 109, ti? 3606. Ja nisam, ja ne igram na onser. Nije to da ne igraš, nego imaš kao na spavnu da se uzme 6000, mislim. Gameova, pa. Ja skupio ovo, Maxmana i tamo na Dragon Escape, onog. Warpera. Valjda je Warper. A još... Vi... 24 sekunde. Daj nešto da rimi. Djole. Aaaa. Okreni se, Djole. Erara mamala. Arararaa. Nemo feli rivi vum. Gdje si, Djole? Pepi! Pime gore! Crknu, amo Pepi. Amo, ne, ne, pusti se paneš, pusti se paneš. 3, 2, 1. Ah, fuck, ni fail. Ej, ista map ono. Ista map, ne veš. Ne veš. Ajde, pa penjam na ono brdo tamo. Planinu. Ko je? Prati mene, ako mi vidiš. Gde si? Aha, evo sam. What the fuck? Ajmo, Đole. Me vidiš? Vidim te. Lik je trko. Đole, da me šticiš, Đole. Gde si, kako? Fuck! Kur, papi, ne, dobre. E, ne, ne znam se popnem ja tu. Evo, ja sam u jednom uglu i ne znam, nema te, ne više se ide. Ha, tu si. Ja ću ih snajpujem odavde. Ja ću sekirom koji mi padne. Ne, ne, je. Ju. Zato što kad ih pogodim, oni se okrenu. Da. Iznad nas, Đole, pazi. Au, brate, sve zrušio. Ćao, Đole. Ćao, papi, pasiš! Neko je. Je, nemoj ništa pogodim, neće. Sad ću ja da pobedim, brate. Nemoj, oj! Imam ispod mene, nijedan blok ispod, imao sam jedan blok. Imaš dole ispod blokove. Jedan blok, a ne, iza. Uje, za malo da skočim dole. Aj Pepi, možemo ujaviti i to. Samo ti gađi, Đole. Čujem neko. Da trka, ako trka ne. Ne!
Dobre, promašali se me. Fuck! Pepi ne, živ. Dobre, dobre, živ sam. Dobre, bra, Pepe. Ej, još 10 se ostalo. To je puno. Ne, pola da sam na ovu visoku kritiku. Ja sam živ i dalje. Da, ostaj, tako sam. A koja fora, sam vam odbacio bom, ja nema ništa da vidim. Znaš koja fora, da upanem u vodu, pa onda izađem neko za papu. Fuck. Dobri. Aj, Pepi, možeš ti to. Mogu ja to, mogu ja to. Mogu ja to. Gdje si ti? Evo, vidim te. Tu sam. Dobre. Idem ja u kuću da popim čaj, brate. Spao ima. A, nema ti kući uopšte. Ne, Pepi! Si živ? Jesam. Ili su ti ovdje što je upao? Kako bih još ostao? Još dvoje, ti još jedan! Idite na njega! Bum, pobedite Pepi! Pobjeda! Pepi pobedi! Nije! Jesam Pepi pobedio! Idem u vodu! GG! Aha! GG! Sam rekao ću pobedim ovo, brate. GG, FF. FF. Ajmo još jedan bar nizada. Aj, brate, pobeđujem ovu. Lolje, da probam dobijem ovu... Sekira ti je najbolje da se izvučeš kad to odbace. Aj, evo vidi sad se... Coward-a. Ja ne znam kako se koristi lepo sekira. Klik ćeš desni klik. I kada skače on? Ne, onda te odbacuje. Koliko puta? Pa jednom. Pa onda nekoliko... Tako neki skoču to mnogo visoko kad to radi. Nekoliko sekundi prođe po opet. A to znam ne mogu. Ja ne znam. A šta je ovo žuta krava ovdje, brate? Ne znam, nemam pojma. Rekaj, malo se kupam. Čekaj me. Uz vodopad. Idemo na glavu, skok. Ujebati. Uiiiiii. Nisi vada, i ja sam propao. Pustio sam se, sam k sebi. Na glavu uđe ovaj skok, na glavu. Jo, 300 stepeni, pa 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 pa. Prođe meni najteži. Da. Nema puno mjesta pa zato. Spremam sam da treknem, treknem, spremam sam da treknem. A, upagao sam se, dobro. Gdje si, gdje si dole? E, da. Para pa pa, gdje se deset. E viš, ja nemam pojma. E, veći čak tamo na kraj, gdje. Ne! Znači, bukvalno je prošao pored mene, sfrrrr samo. Au, brate, ne, ovo je loše. Uuu, joj, kad si skinuo? Si mrtav? Ne, nisam. Ja sam živ. Hoću ovu ropu, ne idem! Ali ne mogu. Hoću se popnem gore. Ja sam gore. Ne mogu se popnem gore. E, možu. U ne! Ja sam jedini gore. Evo, Joe, popni se gore, Joe, popni se gore. Ne tu, druga strana. Opa! Kako sam poginuo? Odpada. Brate, sekiru sam koristio, se približim podu! Aha! Ne, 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 ne! Jer sad, sad moram ostalo živo! Kako tebe, Đole, oće! Ajem! Ja sam pobedio jednom, brate, sada ovo... Sad pravim ja da pobedim ovo. Jesi ti pobedio ili nisi nijedno? Nisam nijedno pobedio sad. Mislim, ja sam pobedio, vidi se da sam bolji, brate. Znači, brate... Još tu je ostalo, jedan pobedimo! Mogu da pobedim prije, znači pobedim. Ako pobediš, dam ti 100 dinara za užinu, brate. Ne. Ja ti dam. Brate, idemo isto odljenje, neće ti dam. A, još jedan! Čan! Pobeda! Eeeeee! 100 dinara mi duguješ? Ne. Da. Jeeeee! Opam, opam. E, sad smo izdječeni. Ok, ljudi, to je to za epizodu. Ćao! Ćao! Ajde.